Neizostavan deo odrastanja i školovanja svakog deteta jeste fizičko vaspitanje i sportska aktivnost. Bavljenje sportom, pogotovo rekreativno, sem što je preporučivo zbog zdravlja, odlično je i za sticanje novih prijateljstava, druženja i socijalizacije dece. U moderno kompjutersko doba više i nije toliko preporučivo, već se navodi kao obaveza jer su deca sve više ispred računara, pa je i fizička aktivnost veoma smanjena. Međutim, bitno je obratiti pažnju na karakter deteta prilikom određivanja vrste sporta kojom će se baviti. Pasivnim pojedincima odgovaraju individualni sportovi, poput tenisa ili plivanja. Za neshvaćenu decu, koja često ne znaju da kanališu svoju energiju, preporučuju se borilački sportovi u kojima bi našli mir i usmerili svu negativnu energiju ka pozitivnom smeru. Kolektivni sportovi su preporučivi za druželjubivu decu koja uvek vole da budu okružena prijateljima. Za stidljivu decu preporučuje se rekreativno bavljanje sportom kako bi se opustili i razdrmali. A oni koji se pronađu u nekom sportu treba i da nastave da se bave njime. Osim druženja, formira se sportski duh koji nekada veoma dobro dođe u životu u teškim situacijama u kojima se očekuje borba. A kada se već opredele, nadležni bi trebali da prepoznaju i nagradama stimulišu decu. Baš u Inđiji sledeći četvrtak biće nagrađene najuspešnije škole sa teritorije Srema u 2012. i 2013. godini. Čestitke svima koji obraćaju pažnju na ovaj veoma bitan segment odrastanja dece.